Nema ovdje, ima dole u ovome. Još idem. Jedan. Hey guys, I wish you good luck. I'm off. Doletelo.
Sam se već ubije, znaš. Ako sam ubio trojicu. Sam dvojicu. Čekaj se, kom se dođu.
Nismo ovde sami. A? Možda poneseš. Are we alone here, dude? For now, yeah. Šta pričaš ti, bre? Jedan dvoj poti da. Evo teka 15 odi. Yeah, we're good. Fucking English, man. What's up?
Pukle su im obe glave, da znaš. Jedan je tu dole, Lune. Ovde. Ovde jedan. Gle. Čekaj, šalj mi vid. Zozeku. Ajde, startuj. Ajde. Mi smo sami. A ovo ima čit.
Ja zvao Srba. Kako sam ga zvao? Što je ispizdeo? Oće da igra taj vaš drugar da izađem, brate, a? Važ. Al koga? Nemam ja njega, brate. Ajde, svako hoću ja još ovo idem spremam ručak, brate, pa vi pozovite ovog, ako hoće. Malo lagano. Jedan ko mene. I ko mene, jedan s ove strane. Jedan leti, ja toga pao.
Pobjegao, pobjegao, da. Bio je tu na pumpi, brate, nego ja nemam jebeni red. Šta da ga jurcamo ili ne? Neću, našao sam brate ovdje i Mosina i... Mogu da vam ponesem ako hoćete ovaj... Flash Hider za snajper. Ne treba, ne treba. Neko četvorku. Znači nećeš. Imam četvorku, evo ovdje da mrva ako neko će. Uzmi vas. Pa ajde. Dođite po ovo, evo ovdje četvorka i ovo. Ovdje je flash hider. Daleko je to. Ajmo svi onda, brate. Ne stavi sa strane, ima Mosina, brate. Gdje je taj?
što puca. Vido. Čekaj, ne pucaj. Ne pucaj još. Ne pucaj. Te bra, imam za headshot. Če ne pucaj, evo ga, gledaj se ka nama. Au, jebem ti, brate, PPS 15, brate. Ishitan, dosta, dosta ishitan, tu, da. Tu je bio desno tebi jedan, da znaš. Tu uvedi za to kamen. Ima ih više. Kum kurac ih. Su dva tima čini se. Da, da. Eko za kurac, molim. Brate, zadrži, brate, ono, kopiraj, to je to. Pa daj, bre, lune, brate. Kako hoćeš.
Kakav mi je, brate, ovaj skin za ovog lika, ko šiptar neki, brate. Može li ne? Znaš ko mi dolazi posle, no ne? Ma puši ga. Bratić, u ovom live-u se ti ne čuješ, znaš ti to? Dećemo, ćemo tu da ih napadnemo ili...
Daj, spusti ga dole, molim ti. Oči to, broti. Evo ti flash hider. Dođi vamo. Evo ti DMR. Evo ti magazin za to. I evo ovdje MK ako neko želi. Ko puca? Nije Lucijan čitara, brate. Munem.
Mogu. Ne, ne, ne mogu. Ti nemaš ni pet. Pod mene, ali ne? Don...
Šta ti streamuješ, bato, moj da te neko gleda samo. Pedro, što je našao Remington. Da. Te mutirao, brati. B. Ako ti kažem da pušiš kurac. Sad će kaže puši kurac i ti.
Jeste ga ubili? Jebam ga usta, brate. Naravno da jeste, brat. Uvek je bila, brat. Šta je, brat, s ovim Srbom, brat? Stvarno, šta ovaj se naljutio nešto, šta je bilo? Ko je mu kurac? Srbe! Pa jedi govna, brat. Kaj se zbiva, dečki? Gde ćemo, šta ćemo, ajmo rosu. Pa šta čekam, druže? Gde ćeš lakše dovolj? Stavi ga u dupe, brat, inako je drugačko. Ne, seri da si našo Remington, brat. Aj, molim, daj mi ga, brat, imam, brate, sve 556 municiju, brat. Ajde, nemoj da si pedaš, brat. Evo me. I believe I can fly. Srba treba zapaliti. Ne, de. A četvorka? A ja. Gde su?
Evo, vidim samo da ovdje mogu da nađem ovdje četvorku. Ako budem vidio neprijatelj, ja ću kažem don't. Glej, nema četvorka mrtva, brat. Aj jebem ti mater. Flash. Tu su, brate, ceo tim je tu. Au. Au! Srbe.
Me čuješ, brate? Sad beš iz Požareca, brate. Sad i ovaj lune zamutavio, brate. Nismo sami, Lune. Stavim si, jesu. Lune, nismo sami, Lune. Brate, znaš da nisam ispalio malo pre metak iz Remingtona. U stvari jesam, baš. Si uzao VKS?
E ti Mark, svih gde su? Jedan. Jel ima tu neko ovde? Glide. Brate moj, koliko ti ostalo pička ti matrina. Brate, ovaj neće skoro, brate, ovaj ću da jede.